Inače, penzioner sam. Evo, baš je dobro ovo što se izvodi ova akcija, vađenje krvi i ujedno prostatu da proverim i to. A recite mi, je li imate zdravstvenu knjižicu? Jeste, imam zdravstvenu knjižicu, tako da sam obavio već ultrazvuk, sad evo da vadim krv. Tako da... Ovo nekako dođe kao lakši način za proveru. Lakši način, da, nema te gužve, brže se odvije posao, tako da stvarno je lepo, humano je ovo, baš... Bravo.